Ćao dragi moji, današnji video jeste nešto što nisam razmišljala uopšte da snimim, jer obično ne gledam iskreno ovakve videe, ali pošto je vlogmas, mislim, moj vlogmas se konkretno završio, tipa imam 25 videa, međutim ja ću se stvarno truditi da nastavim snimanje vlogmasa do 7. januara, pošto je tada naš Božić, kao što znate. Nisam sigurna da ću da uspem, međutim ja ću se stvarno potruditi da to tako i bude. Pošto je vlogmas, pošto ide nova godina i pošto smo svi jako, ja mislim, optimistični, kako smo bili i pred 2020. godinu, niko nije ni mislio da će se nešto ovako desiti, ali eto, desilo se, tako da želim da, ono, kako kažu, sum up the year, od kakva je bila vaša 2020. godina. Kažem, nisam stvarno gledala ovako video, tako da ne znam šta bi trebalo da pričam, jer stvarno nijedno nisam bukvalno pogledala. Ali evo ja ću pričam iz svoje perspektive, kako to uvek radim, iskreno, otvoreno i onako kako ja mislim da treba. Sad kako drugi radi, kako bi trebalo, ja stvarno ne znam. Tako da što se tiče 2020. godine, ako izuzmemo celo ovo sranje koje se desilo, ja mogu da kažem da je bila okej, da tako kažem. Mislim, što se tiče zdravlja, hvala Bogu, moje porodice i mene, sve je kako treba i ja kažem, samo sam zahvalna Bogu na tome. To je nešto što je meni lično najvažnije. Znači da su svi, cela moja porodica da je dobro, da su moje bake i deke dobro, moji roditelji, moja sestra, naravno, moja porodica koja je ovde cela. To je nešto na čemu se uvek zahvaljujem Bogu i mislim da što se toga tiče uvek trebamo da budemo zahvalni Bogu i da se zahvaljujemo na stvarima koje imamo, a ne da tražimo nove stvari. Tako da ja se stvarno trudim, nekako sam u ovoj 2020. godini više sam se približila nekako duhovnom Bogu i ne znam zašto pričam sad o ovome i nisam ni mislila pričam o ovome, ali kažem kako, kuda me put povede, tu o tome i pričam. I hoću kažem da sam počela da više se zahvaljujem na stvarima koje imam, hvala Bogu, na zdravlju, na sreći, na svemu. I više trebamo svi da budemo zahvalni, jer ja mislim da kada smo zahvalni onome što imamo, sve će biti kako treba i to je to. Naravno, nekada se dešavaju loše stvari u životu, međutim, bez toga mi ne bismo znali ni šta je sreće, tako da, eto. Možda je ova 2020. godina stvarno trebala da bude ovakva, da bi ljudi više prišli, ajde Bogu, možda tako nekako da kažem, mislim, ne znam, znači stvarno ne znam više šta da mislim o 2020. godini, niko ne zna šta da misli, u jednom trenutku mislim ovo je sve glupost, u drugom trenutku čujemo ovo je se razbolao, desilo se ovo, desilo se ono, tako da mislim da nešto postoji, ko je to uradio, šta se desilo, ne znam, kao što niko od nas ne zna, ali hoću da kažem da je ova godina sigurno doprinala tome da ljudi shvate vrednost života, vrednost, prave vrednosti, da počnemo da cenimo prave vrednosti u životu, da shvatimo da je materijalno jednostavno materijalno i da nam to ništa ono kao ne treba. E sad, naravno, bit će ljudi koji će kažu, eto ti pričaš to i to, a uzela si, pokazivala si kad si kupila ovo, kad si kupila ono, la. Naravno, mislim, ja sam YouTuber, tako da to pokazujem, ne pokazujem baš uvek, ali pokazujem, ponekad, često. Mislim, onako pokazujem dobro. YouTuber sam sa stažem 2 godine, tako da eto. I sve to stoji, a ne kažem da trebamo da se odreknemo materijalnih stvari. Međutim, kažem da trebamo da shvatimo šta je važno u životu. I ja sam to nekako shvatila. Ja bar tako mislim da sam se nekako produhovila, tako da kažem, ako mogu tako da kažem. U suštini, to je jedna stvar. Druga stvar, znači, zahvalna sam, kažem, više se zahvaljam i više sam i zahvalnija sam u 2020. nego u 2019. ako to mogu tako nekako da objasnim. Tako da ova cijela situacija koja se desila i koja se dešava jeste nešto što nas uči da budemo kako da budemo? Ajde, kažete mi koja reč da upotrebim, da budemo, ne znam, prizemni i ne znam kakvi, uglavnom da se spojimo sa prirodom, sa Bogom, ne znam. Možda tako nekako da kažem, da se izrazim, znači ubola sam se, znači živa istina. Tako da, eto, kao prvo, kao drugo, o vakcinama stvarno ne želim da pričam, ne želim da komentarišem, mislim da se svi slažemo kakve su
prognoze svega toga i ja nisam pozitivno nastrojena, ali ajde, neću baš o tome da pričam. Mislim da ovdje nije to tema. Nekako je ovo, znači nisam htjela da bude, evo, znači kad se obučem otvorenije, kad se obučem otvorenije, e onda ispadne da pričam o duhovnim stvarima, da pričam o porodici i ono kao ne znam šta, evo, znači kad se obučem otvoreno, e onda pričamo o pametnim stvarima, očigledno. 2020. godina je nešto što, mislim, godina je godina koja je možda mnogo je vratila na pravi put. To je teška godina, moram da kažem teška godina, zato što su se mnogo, na primjer, mnogo se porodica raspalo, mnogo veze se raspalo. Mislila sam se provodila, sada nije. Mnogo veze se raspalo, mnogo porodica se nažalost raspalo, zato što je to, na primjer, period kada svi smo sedeli u kući, svi smo bili zatvoreni. Ali to je također period koji je zbližio mnogi, koji je mnoge spojio i tako da možda je to i dobro, zato što ljudi koji su shvatili da nisu jedno za drugo su se rastali i neće trošiti vrijeme ni jedan ni drugi, a ljudi koji su jedno za drugo su to, na primjer, shvatili i spojili se i sigurni su u svoju ljubav i njihova ljubav je postala jača, ide tako nekako da kažem. Pišite u komentarima šta se kod vas dešava što se tiče ljubavnog života i tih stvari, zato što jeste jako teško i bilo jako teško. Mislim, vi ste sada imali i drugi karantin. Mi smo, ja mislim, drugi talas prošli, jer imali smo prvi talas tipa mart do maja, juna, ne sjećam se nijakoliko, pa smo onda posle mjeseci i po dana imali drugi, a vi niste u Srbiji i onda ne znam da li ste ono kao, sjećate se ono kad je bilo tipa da je mutirao, da je kao upala pluća, da je ovo, da je ono, i onda ja kapiram da je možda drugi talas kod nas bio ovako, pa je postao evo dva mjeseca kad se došao ovdje drugi, onda je došao u Srbiju, zato što ovdje kod nas se sada ništa ne dešava, konkretno, bukvalno ništa. Ja ono, vidite po vlogovima, stavim masku, dođem u tržni centar, ja ga skinem, onda pričam ono kao opušteno, 70% ljudi uopšte ne nosi maske u tržnim centrima, guže su ogromne, sad pred Novu godinu katastrofa, znači mjesto da trebamo da stignemo za 10 minuta, mi stižemo 40 minuta. Znači, ljudi su, svi su napolju, svi se ponašaju normalno, kao da se ništa ne dešava. Tako da meni stvarno iskreno ništa nije jasno, ali je to. Uglavnom, znači, o čemu li ja pričam o ovom videu? Počela sam pričam o 2020. godini, ne znam gdje sam stigla, ali ajde, pričam o 2020. godini. Šta se dešava? Znači, još uvijek sam u 2020. tako da, eto, slušajte što se dešava. Dalje, pričali smo o čemu bih još mogla da pričam. Što se tiče hirurgije, na primjer, dosta devojaka se operisala i zamijenjala grudi ili radila nos. I znam da vi ne volite da pričate ovim temama, ali ja hoću ja da se operišem, ali ovdje nema dobrih doktora i ne mogu. Tako da morat ću se strpim. Čemu ja pričam? Nisam kretan, ja znam, ali šta daj. Uglavnom, sada ću se kažete, mi si kretan, ali jesam, dobro, nebitno. Uglavnom, imam šminku pa sam htjela nešto snimam, ali petam takve gluposti i tako da izvinjam se stvarno. Ali imam 8 minuta i 39 sekundi, tako da ću ovdje da završim ovaj ne baš tako normalan video, zato što ko zna šta ću još da napričam. Ali što sam još htjela da kažem, ne znam, hoću samo da kažem da se čuvate. Svi se čuvamo, čuvajte se, volite i cenite jedni druge, poštujte jedni druge. To što se desilo i šta se desilo jeste nešto što nas je naučilo mnogim stvarima. Nažalost, ne možemo da putujemo kako smo putovali. I onda, na primjer, mi cenimo putovanja. Počeli smo toliko, ja mislim da ih cenim, pošto ja stvarno sam počela tako da ih cenim, ta putovanja, zato što to ispada da nam psihički, emotivno smo mnogo poljuljani u ovoj godini. Bilo je mnogo, ja mislim, depresije i mnogo ljudi je upalo u to stanje, nažalost. Međutim, mislim, i ranije smo mi isto upadali u takva sranja, da nismo putovali, da nismo menjali okolinu. Zato ja kažem okruženje. Zato ja kažem, mi volimo, na primjer, da pređemo u hotel, da idemo vamo namo, da promenimo okruženje i onda nam to da pozitivnu energiju i onda sve bude nekako lepše kad se vraćaš kući. Mislim, ne znam nekako tako, tako da pričala sam i u prošlom videu koji će, ja mislim, izaći već pre ovoga. Pričala sam zašto mi idem u hotel, tako da sam objasnila i dala još neke savete, tako da menjajte samo okruženje i to će vam pomoći. Ako ne možemo već da putujemo, znači ja tako hoću da putujem. Ja se stvarno nadam da će 2021. da bude normalna godina, no godina gde ćemo moći bar da putujemo, gde ćemo moći da idemo bilo gde, pošto ne verujem da će tek tako sve ovo da se završi, ali barem da se poveća na 50% država gde smo ranije mogli da idemo. I da idemo, i da putujemo, i da upoznajemo nove ljude, i da menjamo
ne znam šta sve da menjamo, sve da menjamo, samo da ne bude kao 2020, ali da ne bude gore. Ja se jedino toga plašim, tako da nadajmo se najboljem. Zašto sam joj čula da će 2021. da bude gora, ne znam, ali ja stvarno ne želim da bude gore i nemojte i vi da želite i svi se nadamo da će da bude dobro. Mislim da se zove video kukanje od 2020. godine, bukvalno. Ne znam ja kako se zove, uglavnom popričala sam sa vama. Pogovorili po dušama, što bi se reklo. Tako da, eto, to bi bilo to. Ljubim vas puno. Ovo je jedan video koji će nastaviti da bude u vlogmasu, pošto će moj vlogmas trajati 38 dana. Ako budem uspjela, trajati 38 dana. Uskoro ide video na ruskom jeziku, tj. Bit će pre ovoga video, 3-4 videa pre ovoga. Bit će na ruskom vlog, tako da njega ću također računati u vlogmas, da znate, zato što ne znam baš da... Ne znam, računat ću u vlogmas uglavnom. I eto, to bi bilo to. Ljubim vas puno, volim vas puno, budite dobro i... Držimo svi palčeve da 2021. godina bude barem upola bolja od 2020. Ljubim vas puno i neću kažem srećnog godina, ali ne znam kada će ovaj video da ide, uglavnom ljubim vas puno i vidimo se sutra!